značajna pobeda. Bilo je teško u drugom poluvremenu, ali sve ukupno bili smo bolji. To je naša ocena. Pa dobro, sigurno da je teško. Traja je izuzetno dobra ekipa. To su i pokazali. Nisu slučajno gore u vrhu tabele, možda bili prvi. Odigrali smo muški, preokrenuli rezultat, što je sigurno odlika jedne velike ekipe. Ništa, idemo dalje, okrećemo se sledeće utakmice, vidjet ćemo.